Черногорки и черногорцы. Данас Черногорская церква и народ черногорский славе святого Ивана Черновича, праведного господара Черногорского. Господара, за чьего вахта и би формирана та церква. За чьего вахта се подиже первый манастир у Цетинского поля. Подиже, да се около него свобода свия и да се ради него пише история. Са тога места крену луча свободе на сре четыре страны света, да светлощу Богородице, заштитнице града Цетиня и Катунске енархије обасјаји се остале крајеве, које подјара музе сила Гарјанска. Са лучом свободе у племена Црногорска саградише се бројне богомолје, да народ се око њих окупља, за боје против туђина спрема, и код боја, и кад из боја мртва браќа дођу, ушени тих богомолја вечност потраже. Нема ође међу нама једнога, којему барем неко од предака живот не остави у вековној борби за право, част, слободу и независност Црне Горе. Већина је своје животе оставила покланцима царевога Лаза Мартинића, Kruse, duge krvave, Bučijega dola, Božićnog ustanka, Pljevalja, Sutjeske i Neretve i ostali bojišta na kojima se izvojavlja i krvlju plati to da mi danas imamo državu. Ugradiše oni sebe i u svaku seosku crkvu, svako plemensko groblje, jer u Crnu Goru groblje nisu mjesta gdje se ljudi kopaju. Но е свако споменик јуначке историје, а сваки е мрамор прича за себе. Данас, они без историје, очете епске костурнице да отму од целогоство народа. Да кад већ они не могу имати историју, оће да сатру нашу. Да Црногорска гроблја и цркве пошедује Београдска патријаршија. Да од нас отму оно што своје по Косову нису мјели бранити. Да сваки агент у Мантији мацом може разбијати и уништавати Црногорску историју. И као гумицом брисати нашу меморију. Прошли мјесеци су на доказ да им претурање Костију није страну. И да им је то цилј. Због тога не смијемо дозволити подписивање овог акта капитулације. Није национализам борба за основна људска права, као што су живот, слобода, право на постојање и на вјеру. До потомака и да Црногорске светиње сачувамо. А светиње је наша свака плоча која сведочи о борби за Црну Гору. Сваки камен натопљен прађедовском крвљу и сваки мрамор ђе им леже јуначке кости. Морамо их одбранити, јер је то Црна Гора. А тако нам свети Петар Ламанет остави, Црна Гора је наш и ми ж њом рођени вјенац.